Hvala puno što ste došli večeras na tribinu digitalne tehnologije i nove generacije. Moje ime je Nevena Krivokapić. Ja sam u posljednjem trenutku promenila ulogu, trebala sam biti jedan od govornika sa mojim kolegama. Nažalost, moderatorka ove tribine, Ana Martinoli, nije mogla biti večeras sa nama, tako da se u njeno ime izvinjavamo, a ja ću pokušati da nadomestim tu njenu ulogu. Poznajući nju, taj zadatak nimalo neće biti lak, ali evo, ja ću se potruditi. Sa nama su večeras i profesorka Dubravka Valić-Nedeljković, profesorka Filozofskog fakulteta u Novom Sadu, Klara Kranjc, glavna i odgovorna urednica O radija, i Daško Milinović, osnivač i autor internet radio projekta Alarm. Moje ime je Nevena Krivokapić, ja dolazim iz Share fondacije i tamo radim kao koordinator za slobodno izražavanje i online medije. Ova tema je od izuzetnog značaja i meni je jako drago da ovde vidimo i studente koji su zainteresovani za ovu temu. Tehnologija je nešto što postaje apsolutno sastavni deo našeg života i mi, da kažem, pod hitno moramo to da prihvatimo. Odgovornosti su velike i moramo postati svesni toga iz razloga što smo sa tehnologijom i uvođenjem interneta u naš svakodnevni život dobili mnogo, ali takođe pitanje je koji su rizici. Baš smo pre par minuta govorili o tome da nema besplatnog ručka, između ostalog, pa na taj način treba malo i da posmatramo internet i da budemo svesni šta se sve na njemu dešava i koja je to problematika sa kojom se suočava. Ja bih počela sa profesorkom i volio bih da čujemo o posljednjim istraživanjima vezanim za nove generacije, njihove potrebe u digitalnom okruženju i kako to današnja mlada publika u kojoj meri je drugačije od svojih roditelja i šta to očekuje, gde traže sadržaje i koliko su lojalni konceptu, da kažemo, interneta. Jedna od najčešće u poslednje vreme spominjanih teorija jeste teorija Prenskog o digitalnim uređenicima ili drugačije nazvanim milenijumcima i analog i digitalnim dođošima, to je moja generacija, dakle ona generacija koja je u svojim zrelim godinama počela da prihvata nove medijske digitalne tehnologije i naravno neko se tu bolje snašao, neko loši, ali to nije nama svojstvena stvar. Mi s tim ne živimo, mi to na neki način nametnuto pokušavamo da koristimo. Ovi digitalni milenijumci, odnosno uređenici, oni su, kako da kažem, samim svojim rođenjem ušli u jedan svet koji je njima potpuno prirodno okruženje. Drugi naziv je u različitim literaturama, se zove NET generacija, Z generacija, za razliku od baby boom generacije koja je bila moja generacija itd. Međutim, mi stalno govorimo o toj generaciji, a pravih istraživanja o toj generaciji još uvek nema. Ona su vrlo sporadična i kako oni zadovoljavaju svoje komunikativne potrebe, mi to znamo uglavnom iz ličnog iskustva ili znamo deskriptivnim putem, ali prave istraživačke rezultate mi nemamo. Nemamo barem na toliko velikim fokusima na kojima možemo doći do nekih temeljnih zaključaka. Filozofski fakultet Univerziteta u Novom Sadu na svom odseku za medijske studije poslednjih 8 godina u zimskom semestru, dakle onom koji je prošao, sa studentima i studentkinjama 4. godine radi istraživanje upravo to kako deca, dakle oni od 10 godina na kraju tog ranog detinjstva i na početku tinejdžerstva, dakle oni u 8. razredu osnovne škole, zadovoljavaju svoje komunikativne potrebe na teritoriji Vojvodine. Do sada je taj korpus iznosi više od 5000 dece i vi razumete da je to ogroman korpus, dakle mi sada već možemo da kažemo to su trendovi. On je dijahroni korpus jer je 7-8 godina se proteže, jel da, ujedno je i sinhroni pošto obuhvata obično oko 40-50 škola na teritoriji Vojvodine i to bude 20-30 mesta vojvođanskih, malih, varoši, gradova, ali i seoskih sredina.
I ja ću vam sada reći nekoliko rezultata posljednjih istraživanja, dakle onog koje je rađeno krajem 2017. godine i šta su to četvrtaci i osmaci smatrali da jesu njima zanimljivi mediji, njima zanimljivi sadržaj i na koji način oni ostvaruju svoje komunikativne potrebe i koliko su mediji deo njihovog dnevnog rasporeda, odnosno šta je to što kad izađe iz sfere medija, okupira budžet njihovog slobodnog vremena. Zašto je to nama uopšte važno? Važno je pre svega zbog toga što mi sad govorimo o tome kako su mladi preopterećeni medijskim sadržajima koji su nekritični i tako dalje. Istovremeno ne znamo šta oni očekuju od tih medija, to jest jako je malo ovakvih istraživanja, gotovo ih uopšte nema. Da mi vidimo šta ta publika misli o medijima, šta bi ona želela od medija i da li te sadržaje koje prihvata kritički ili nekritički, često će reći, odrasli će reći, pa oni to nekritički prihvata, oni uzimaju sve zdravo za gotovo, što u našoj istraživanju pokazuje da baš nije tako. I da li oni žele nešto drugo ili drugačije, ili su sa tim sasvim zadovoljni, ili zato što ne znaju za bolje, ili zato što misle da je to prava opcija. Ono što su naše istraživanja pokazala da je televizija još uvek, kao i u celom svetu, okupira najviše pažnje dece i tih ranih tinejdžera, tako da je čak 64% njih reklo da često gleda televiziju, a 20% da to radi povremeno. Što znači da 80-90% njih su nekako navučeni na televizijske sadržaje. Kada je radio u pitanju, često, nikada, povremeno su trećinski raspoređeni i to je određeni napredak u odnosu na radio, jer u ranijim istraživanjima smo mi radio hvatali na mnogo nižem procentu nego što je to sada, ali kad vidite da 31% sluša radio često, a 37 povremeno, to je onako rezultat koji je u ovoj godini mnogo bolji i, kako da kažem, u odnosu na radio nego što smo mi u našim hipotezama očekivali. Jedino što bi sad mogli da stavimo znak pitanja, to je što je najslušaniji radio play radio, a to znači da je to ono što kod kuće slušaju prepodne mame da, ili ove žene koje ih čuvaju ili oni sami, to je da muzički radio bez nekih sadržaja koji bi mogli da se smatraju medijskim sadržajima, tako? Novine su one koje, polovina novina, više od polovina novina koje deca u četvrtom osnovne i osmom osnovne čitaju danas u Vojvodini su novine njihovih roditelja. A to je 36% Blic, 7% Informer i 12% Kurir. Znači, time naša deca zadovoljavaju svoje komunikativne potrebe kad su novine ovaj pitanje, odnosno štampa. Ono što ohrabruje da ipak 45% njih kupuje mali zabavnik. Znači to je nešto što oni odu na kiosk pa kupe, a ovo zateknu kod kuće pa čitaju. Kad pitamo se koji su to najgledaniji TV programi, vidjet ćemo da, je, da su dva kablovske dve televizije koje su isključivo crtani filmovi i oni teen filmovi u pitanju. Ta Minimax televizija i Nickelodeon, nikad ne znam da izgovorim televizija, i prva televizija 27%, to znači da je ono što kod kuće gledaju njihovi roditelji. Deca neće sama otići na tu televiziju. I sada da pogledamo kako stoje društvene mreže, vrlo često na društvenom, pažite, ovo su oni koji su ili ispod granice 13 godina kad bi trebalo da mogu da otvore svoj Facebook, ili su netom prešli tu granicu ili 14 godina, međutim 54% njih je vrlo često na društvenim mrežama. Povremeno njih 27% i kada to spojimo, to je u stvari 81% je na društvenim mrežama i 19% nikada nije na društvenim mrežama. Na ovo pitanje su svi odgovorili. Dakle, u ovim ostalim pitanjima o kojima sam vam govorila, to je, bilo je uvek neki procenat onih koji nisu tu imali šta da kažu, međutim, kad su društvene mreže, svi su imali svoju rečenicu.
I na kraju, da ne bih odužila ovaj priču, kako inače izgleda trošenje budžeta slobodnog vremena četvrtaka i osmaka u Vojvodini danas? Ono što ohrabruje da se vrlo često bave sportom, i to njih čak u ovom korpusu više od 300 je stalno angažovano u nekom sportu, a nikada, kaže da ne, njih isto toliko nikada ne ide recimo u muzičku školu ili na horu školu ili da bilo kako se bavi ovaj, umetničkom muzikom ili baletom ili dakle tom vrstom vanškolskog angažmana. Časove stranog jezika koji su nekada bili vrlo visoko pozicionirani, sada pohađa svega polovina korpusa. Dakle, manje od pola njih ide na neki strani jezik van škole. Ili su zadovoljni školskim časovima i dva jezika koja danas imaju u osnovnoj školi, ili prosto roditelji smatraju da to nije danas toliko važno, da uz meni oni mogu da savladaju i strani jezik. I na ova pitanja takođe jako malo njih je odgovorilo, nije dalo svoj odgovor, što znači da su zaista u tom angažmanu oko budžeta slobodnog vremena. Ono što je izgleda zaboravljeno kao deo budžeta slobodnog vremena kod naše dece, jeste njihovo zaista slobodno vreme. Danas u teoriji u pedagogije nazvano dokoličarenje. Dakle, dokoličarenje nije dosada. Dokoličarenje je nešto što je provođenje slobodnog vremena, a da nisam ničim angažovan, da me niko ničemu ne uči, da nisam obavezan, da se za to pripremi idem neki čas ili tako dalje, da mi nije moje organizovano vreme, već da je moje potpuno slobodno neorganizovano vreme. Takvog vremena današnje vrste deca imaju jako malo i sve više se u teoriji smatra da deci treba pustiti da dokoličare, da bi se povećala njihova kreativnost. U suštini, oni treba da provode vreme malo ni u čemu sami sa sobom, a ne uz mediji, uz jezik, uz muziku, uz sport. Mada većina roditelja, time ću završiti, pokazalo se, smatra da deca da bi bila dobra moraju da budu 24 sata nečem okupirane, jer kao kad su prepušteni sami sebi, oni ne znaju šta će od sebe. Nisam baš pristalica te teorije, ali dobro. I htela bi da završim ovo kratko, u stvari predstavljanje ovog ogromnog korpusa koji ima više od 30 pitanja, samo upitnik itd. Jeste da su deca naglo, za ovih 8 godina mi shvatamo da su naglo preuzela sve gadžete koji postoje u digitalnoj komunikaciji, da na svoj mobil, da razumeju da su njihovi mobilni telefoni multimedijalni, da ih apsolutno koriste u svim pravcima i da najmanje komuniciraju kad su mobilni telefoni, to nas je malo začudilo, recimo SMS porukama. I SMS poruke, to mi je bilo jako zanimljivo, kaže šalju samo baka Mirjana. A komuniciraju u stvari na neki drugi način. Eto, toliko bih ja. Hvala. Meni se dopao ovaj izraz dokoličarenje i mada se bojim da danas mladi provode vreme dokoličarajući po internetu. Upravo... Ovo je teta pet. Već internet ima neki mediji, neki pozadnji. Tako da, ali... Nadam se da to tako neće, da taj trend se neće u toj meri nastaviti. Zanimljivo je da smo čuli da je u ovoj godini radio i trend povećan, tako da iskoristila bih ovu priliku da pitam Klaru šta misli o dometu i uticaju radija i takođe kako je to struktura publike o radija konkretno i šta je to doneo internet radio u odnosu na analogni FM radio koji nije imao ovakve tehničke mogućnosti. Ja bih prvo pitala Dubravku, da li u okviru istraživanja postoji podatak koji procenat ispitanika ima sopstveni smartphone?
Svi. E, ovaj, znači to je uzrast do 14 godina. Da, 14 godina. Omladinski radio se obraća publici od 16 pa do 30, s tim što nam je publika svakako se smatra mladim. Ja to istraživanje o kome je sada bilo reči bih ipak prvenstveno vezala na navike roditelja. Kada govorimo o slušanju radio stanica, o gledanju televizijskih kanala itd. Više bih sada govorila o publici koja je izašla iz osnovne škole i koja je već u stanju da samo bira i samo odlučuje šta će da prati i gleda. I mislim da je to definitivno publika koja je rekla doviđenja televiziji, koja radio će da sluša u kolima, ali vremenom će i to moći da se, mislim, može već sada, ako imaju dobru internet vezu i tako dalje, da slušaju omiljene radio emisije ili omiljene radio stanice preko interneta. I ja mislim da to jeste jedno ogromno polje nepoznanice, mislim, nepoznata publika, pogotovo u ovoj zemlji gde se, mislim, se prilično retko ko bavi mlađim ljudima. I u tom kontekstu, omladinski radio kao deo javnog servisa, ja mislim da ima jako važnu ulogu i u trenutku kada je omladinski radio nastajao, znači 2014. godine, ja mislim da je to bio jedan veliki iskorak za Radio Televiziju Vojvodine, da je prepoznala da mora da se obrati publici koju definitivno gubi, koja će jednog dana, mislim, možda umreti, neće više biti, i da mora da nađe način kako da komunicira sa mladima koji postaju konzumenti. U tom kontekstu je omladinski radio počeo kao internet stanica, s tim što je to multimedijalni projekat u kom su u tom trenutku radili prvenstveno mladi ljudi. Znači, da bi jedan medij mogao da se obraća mlađoj publici, mora da sadržaj mora da proizvode mladi ljudi koji žive tim ritmom, koji razumeju kako funkcioniše neko ko ima 18 godina, ko je rođen 2000. godine. Milenijalci. Ko danas ima ove godine prvi put pravo glasa, a meni 2000. deluje kao da je bilo juče. I čini mi se da današnje, da razlika između moje generacije i mojih roditelja je mnogo manja nego razlika između mladih ljudi koji su rođeni 2000. godine i njihovih roditelja koji su rođeni pre pojave mobilnih telefona, internetu. Dakle, oni to vreme više ne znaju i mi svi zajedno, koji radimo u medijima, a u tom kontekstu, mislim, prvenstveno javni servis, jer to se ti pomenulo na početku, sve to nekako mora da se finansira. Javni servis finansiramo svi. I da bi javni servis u potpunosti ispunio svoju ulogu, mislim da mora da bude prvi koji će da prepozna da je mlađa publika ta koja je zapostavljena, da je ta to publika koju gubimo i da moramo da pređemo na druge platforme. To podrazumeva prvenstveno internet, društvene mreže, multimedijalne sadržaje. Mi sad gledamo da sarađujemo sa fakultetima, sa srednjim školama. Znači, nama sada srednjoškolci mogu da dođu i sami da proizvedu, bez bilo kakve ovdje, video sadržaj. To je bilo potpuno nezamislivo pre 5 godina. Mislim, pogotovo u javnom servisu. Ja mislim da to je ogromna tema i bila sam jako srećna kada je RTV to prepoznao kao potrebu i kao neku vrstu eksperimenta. Međutim, vremenom su se tu neke stvari promenile drastično i sada verujem da će ponovo, to je ono stvari što je najveći problem u ovoj zemlji, generalno kad govorimo o medijima, a o javnom servisu pogotovo, što neki takvi ciljevi koji ja mislim da bi moralo da budu apsolutno društveno prihvaćeni i potpuno su legitimni, jasni, sa ispravnim idejama i ciljevima, na njih utiču neke stvari kao što su promene vlasti, kao što su promene uređivačke politike. To je nešto što ja mislim da je ključni problem u spoticanju, recimo,
medija da se razvija, kad mi mene pitate gde je O-radio. O-radio je sada pet koraka nazad u odnosu, na to gde je bio pre dve godine. Umesto da je šest koraka unazad. To je nešto kako. Ja, izvinite, ja bi servisi cele Evrope, moj kolega Dejan recimo se bavi intenzivnim servisima, može to da potvrdi, pati sa publikom koje je 50+. I to je postalo ozbiljno, dakle, od te bolesti pati BBC, od te bolesti pati Radio Televizija Vojvodine i svi ostali pati od toga. I sad javni servisi su se jako uzbudili, što je dobra stvar u svetu. I rekli, mi ćemo umreti prirodnom smrću, što je rekla Klara Kranj sa našom publikom, mi moramo da odgajimo novu publiku. Ali onda su se, i to je odgovor na kraljeno pitanje, svi zdali na to kako da prilagode javni servis novim potrebama. I to su vrlo uzorni ti norveški, švedski, finski javni servisi, koji su odjednom počeli da proizvode sadržaje na internetu, na svojim internet stranicama, koji okupljaju sada i beleže iz dana u dan porast mladih ljudi kojima je hit da idu na javni servis, čak i da posmatraju vesti na javnom servisu, su te vesti na takav način potpuno drugačije, koji nema nikakve veze sa ovom što bi rekli tradicionalnom televizijom, gledaju zato što su oni upakovani na način koji njima odgovara. Dakle, odgovara njihovim komunikativnim potrebama. Digitalni novi mediji su potpuno drugačiji. Oni su hibridni, oni su hiperlinkovani, oni su, oni prosto nisu primereni meni, već su malo primereni. I kao ja bih podržala Klaru, to treba da rade oni 18+. Zato što, ali, sad dolazi medijska pismenost. Ti 18+ su tehničko-tehnološki daleko bolje kapacitirani od mene. Ja molim moje studente da mi pomognu stalno. Iako kao još ranih, kasnih 70-ih, od početkom 70-ih sam prvi računar imala, ali to nije, kako da kažem, to nije moje dobro okruženje. Ali oni ne znaju sadržaj. Razumete, oni ne znaju šta je kritičko promatranje sadržaja, ali su savršeni u tehničko-tehnološkom smislu. I ja mislim da bi ta simbioza nekakve zrelosti, sad i vaše generacije, moje generacije itd. i njihove navučenosti na, nove medijske tehnologije moglo da da sinergijski jedan zaista vrlo kreativan novi sadržaj. Pa mi smo upravo to što sada vi govorite pokušali i uspeli u prve dve godine da imamo na omladinskom radiju zato što je to bio spoj mladosti i uslovno rečeno iskustva. Bilo je više mlađih, a stariji su bili tu da ih usmere, da... Mislim, jednostavno smo učili jedni od drugih. I to je pravi put. Omladinski radio kada je nastajao, nastao je po uzoru javnih servisa u Nemačkoj, koji su 2000-te shvatili, jel, mi je malo kasnije, ali dobro, da moraju da se okrenu mlađoj publici. I ja sam bila tada u poseti pre nego što je nastao radio, išli smo da vidimo Radio 1. I Radio 1 je deo BDR-a, ali kada je nastajao, oni su krili da je to deo javnog servisa. Zato što je javni servis percipiran među mlađom publikom kao dosadan, kao... Da, potpuno nešto iz prošlosti i onda je Radio 1 počeo da raste. Kad je dovoljno podrastao, onda su polako počeli da uznaljuju da je to čedo velikog BDR-a. Tako je bila ideja i sa omladinskim radijom, da zapravo omladinski radio bude neka vrsta inkubatora za celu radio televiziju Vojvodine, da tu dolaze mladi ljudi sa kojima će raditi starije kolege, i koji će učiti zanat, tako kažem, i usavršavati svoje tehnološke mogućnosti, istovremeno sve medijski opismenjavati, a s druge strane publici pružati nešto što je njima zanimljivo, što je njima prihvatljivo, što su njihove teme. Jedan od načina da se priđe publici bio je i emitovanje emisije Alarm na O-radiju i to je, da tako kažem, bila recimo zlatna, naša zlatna godina
opet, mislim, ja to dovedeš na neko ko je već poznat i tako dalje, to opet širi krug. I ovaj, ja verujem da to jeste put. Hvala. Evo Daško, sad, evo, već je Klara dala dobar uvod, ali čuli smo dosta o tome kako je stanje, ali nismo čuli ništa o tome koji su novi medijski biznis modeli. U stvari je kada publika kao... Biznis model? Da. Pa, mi smo ako baš anti-biznis ljudi, tako da naš biznis model, ne znam što koliko to pametno da mi nekom bilo šta biznis preporučujemo, zato što to kako mi opstajemo i kako radimo, ja mislim da to ne može biti nikakva definicija, ni za što, ali nama radi. Mislim, i sad kad slušam sve ove stvari bazirane na istraživanjima i takvim stvarima, nama je to potpuno nepoznato. Mislim, mi smo u svoju samostalnu radijsku internetovnu turu krenuli bez ikakvog ispitivanja tržišta, bez toga što kažeš biznis plana i ostale stvari, mi smo radostavno bili kombinacija neke prinuđenosti i našeg avanturističkog duha. E sad to, kako smo se mi našli na svom internet radio i na svoj internet radio stanici, uslovno rečeno, je bio jedan dug proces. Mi smo počeli na konvencionalnom FM radio, najobičnijem, onom nekom, što se tamo zove taj privatni FM komercijalni radio, gde smo mi, on kažemo da premaju taj program i to je tako nam krenulo i počelo da se sviđa ljudima. I stalno smo, kako je vreme odmicalo, mi smo videli da tu postoji nešto što se zove formatiranje i što se uvlači u te radio stanice. Vi ste pričali kako te generacije imaju različite svoje pojme ili bilo čega. Ja sam imao sreće da u životu budem rođen 1980. Ja sam stvarno video sve faze razvoja tih stanica. Ja sam imao i ploče, i kasete, i CD, i MP3 i sad slušam muziku koja ne znam gde mi tačno stoji više. Znači, video sam sve tako i ovo kao radio je bio izgledao i zvučao je na određen način, kad se pojavio, kad se liberalizovalo to tržište 90-ih i neki radi koji su počeli bili popularni po gradovima, su imali neku foru, tako bili su jako drugari sa svojim slušalcima, krenula je ta neka intimiziranje sa slušalcima da se oni doživljavaju kao nekakvi prijatelji, pa mnogo drugčije od onih starih drvenih radiostanica iza kojih je stajala država i koji su imali nacionalnu pokrivenost, onda je to sve, na takav jedan radio smo mi manje više došli, to je sad što dalje u pracu, da su te radio stanice tele veću komercijalnu dobit u dobu kada se, ne znam ja kako, pravi novac, i to je dovelo do tog formatiranja, neki format koji su oni uvezali, koliko smo mi prijatelji, uglavnom iz nekih zapadnih bivših ex-EU, mislim bivših EU republika, gde su dolazili ti medijski stručnici da formatiraju radio. Mi smo to nazivali kretenizacija, zato što je radio postao stvarno neslušljiv. Išlo se na što više, to smo mi zvali i linamp radio. Znači, onda kao jednostavno radio postao neka vrsta playera koja tako vrti iste pesme. Čak su počeli da se takmiče ko će skratiti opseg ukupnog broja pesma koje možeš čuti. Onda su na tim nekim radijskim susretima vlasnika radija su bukvalno hodali ko pušta manje pesma i ko je bolje, ko je više svoju publiku tretira kao neku beslovesnu masu. Jedan je stvarno bio sve kao, mi nemamo više 300 pesama, više uopšte u optici. To govorio kao da je to jako super. A mi smo, s druge strane, baš se ložili da publici puštamo muziku koju možda neće negde čuti, da im pokažemo nešto novo, da pričamo o muzici koju volimo, da nam taj deo dok pričamo bude nešto zanimljivo za čuti. Mislim, hteli smo da imamo taj kombinaciju i tog govornog radija i neke zanimljive muzike. I sve više postalo jasno da oni nas guraju u taj neki format koji se nama ne sviđa, pa smo se sad tog prvog radina koji smo radili našli na B92, koji je u to vreme isto bio percipiran u javnosti kao neki urbani, slobodno misleći. Međutim, formatiranje polako sa privatizacijom njega stiglo je i tamo formatiranje, pa smo se mi bukvalno u momentu kada je taj B92 umro i pretvorio se u Play Radio našli tamo, i bilo je tu iz nekih pregleda i mi ako hoćemo da promenimo svoj način da se više formatiramo i mi, da možemo ostati, da smo što više dobrodošli, da ostavimo, dobro je to što mi radimo, ali kad bi samo malo manje pričali ili ne znam tako nešto. Malo manje mislili. Tako da nisi malo više sladali sa, ne znam, Petri, Ana i tri Kanye Westa, ne znam što ćeš moja pora. I onda kao, nama je to bilo bez veze, onda je stigla ponuda sa RTV-a u zadnjim danima njene slobode, gde smo isto opstali godinu dana i to zahvaljujući nekom političkom vakumu koji se ono stvorio.
između prethodne vlasti i sadašnje navijačke grupe koje upravljaju Srbijom. I ovaj, tu smo opstali kako smo opstali, naravno ono kad nam je, niko nas odmah nije otrao, nama je ovaj, ugovor prirodno istekao i već nam je pred kraja ugovora, mislim, ono kao prilike, kad su objavljeni prvi rezultati pokrajinskih izbora, nam je bilo jasno da će taj ugovor neće biti obnovljen. Tako da smo kombinacijom ovaj, više faktora smo bili prinuđeni da se povučemo na rezervni položaj, što se na kraju ispostavilo kao najbolja stvar ikada od našeg početka bavljanja radijom, ovaj, da u stvari od te silne, to što nam izgledalo kao šta ćemo sad sve, znaš, više nema gde, neće, više niko neće teti da nas angažuje u ovoj Srbiji sa ovim ljudima na vlasti. Neko, ajde, probamo da vidimo šta možemo još da uradimo, imamo internet, mislim, a na ovo radio smo naučili tehnologiju internetskog radija. Znači, videli smo kako se to tehnički radi i videli smo tu stvar jako jednostavno zapostaviti i za namestiti da radi. I onda smo krenuli to i još smo nešto razmišljali kao, ajde mi sad lepo da se ne lažemo više nikako, da mi lepo kroz ovo ćemo izmeriti taman koliko smo mi ljudima potrebni. Jer kao, šta sad da mi uopšte radimo bilo šta ako to nikom ne zanima, kao što nas ono kao ovi formatirajući ljudi su nas ubeđivali da to kako mi radimo, to nema budućnost i ne znam, ovi su nas politički ono omogućili i kao ajde mi da vidimo kome se mi obraćamo i tamo ćemo lepo proveriti koliko mi ljudima trebamo i ispostavilo se da postoji jednoznačajan broj ljudi kojima trebamo i koji su spremni da izdvoje neka sredstva mala, pojedinačno svakom, mislim, model koji smo napravili, a tako je počelo pitanje. Moj model je posle bio da svaka prilike ono, da neku siću i da to na gomili nama omogućava kad se svi ti ljudi koji daju po, ne znam, dolar, pet ili koliko već može, ovaj, da se to na gomili nama ispostavi kao dovoljno za dobru opremu, dobar tehnički taj ceo moment, da to funkcioniše, da teče, da radi i da mi od toga možemo da živimo. Tako da mi smo za sada uspeli sve to. I jedino što ne mogu da vam preporučim poslovni model, jer je nekako, sad se očekao sam nešto hvala, ali ovaj, dosta je jedinstven za nas. I sad ima i te momenti što mi stvarno bili prvi, ja mislim u tome, da niko pre nas nije ni pokušao tako nešto. I kad smo počinjali, bila je ta varijanta u Americi, već postoji forma i podcasta, to je znači radio sadržaj koji se snima pa se nudi kao file za odloženo slušanje, a mi smo hteli baš da imamo taj moment i mi smo hteli da internet koristimo kao klasični radio. To nam se dopalo, da nas treba s našom klasičnom radijskom pričom, da pritom posle ona bude omogućena i za naknadno slušanje, kao što smo imali manje više sve vreme na običnom radiju. E, ovaj, onda smo jednostavno odlučili da, da probamo tako, znači da taj program ide uživo, da je jako važno ljudima koji su navikli da nas čuju ujutru, da nas i dalje čuju ujutru, da oni koji ne mogu ili zbog raznih, mislim, naša publika je po cijelom svetu, jer kad si na internetu više nemaš ni lokalno vreme, nemaš ništa. Znači, slušajte ljudi gde hoćeš i to je različito vreme na različitim mestima. I ispostavilo se da je to dobar model i za sada evo ulazimo već drugu polovinu, druge godine, stvarno smo zadovoljni u svakom smislu i mislimo da može tako da se radi i da za to što mi radimo i kako ima mesta i da ima smisla. Eto. Hvala. Mi smo, to je Klara i Dubravka su pomenule publiku kao autora sadržaja. Ali mene zanima, ja bih pitala profesorku, da li postoji rizika da je publika autor sadržaja? Mi smo, mislim, danas u situaciji da svako postaje medij. I na internetu nailazimo na različite informacije svakog druga. A mi kada radimo naše radionice medijske pismenosti sa onim malim ovaj, prečkolcima i sa onima iz prvog i drugog razreda osnovne škole, mi volimo s njima da radimo jednu radionicu koja se zove ovaj, Ja sam medij. Dakle, kada oni dođu u školu sa majčicama na kojima su različiti tekstovi, mi onda sa njima razgovaramo šta njima, zašto su tu majicu ponudili tog dana u školu i šta taj tekst znači, da li oni znaju šta se tu piše, ili mi se sviđa tekst, ili mi se sviđa boje, šta im se sviđa. I onda na kraju te radionice koje oni strašno vole, oni naprave od svojih tela priču. Jel'i, nadovezuje se tekst na tekst, jel' tako, mi dodamo malo između još nekog sadržaja da se to ovaj, poveže i to njima bude beskrajno smešno, zato što oni odjednom naprave jedan lanac koji bude jedna priča sa nekim ovaj, subjektima i tako dalje. I učimo ih u stvari da je svako od nas medij time šta nosi, koju poruku nosi na sebi, pa do toga šta sluša i do toga šta kači
u stvari na društvene mreže, to je početak, jeli? Danas kači majicu, a sutra ću kačiti svoje fotografije ili ću kačiti neke sadržaje i postaću ono što kažemo prozumer, jeli? Ne samo da konzumiram medije, već ću i sam postaviti nešto. I mislim da je jedna od glavnih suština medijske pismenosti odgovornost u odnosu na ono koju vi poruku šaljete drugima. Da su to prava i obaveze. I ako mi uspemo kroz jedan široki, kako da kažem, široko postavljenu akciju medijskog opismenjavanja, kako kroz obrazovni sistem, tako i kroz alternativno obrazovanje, zatim obrazovanje profesionalaca medijskih, i to je jako važno, do obrazovanja građana i građanki koji su takođe vrlo neodgovorni ostavljajući svoje poruke u tom virtualnom prostoru vremenu koji ne možemo ni zamisliti u stvari koliko je veliki i gde se sve širi po visini, širini i dužini, to je neka peta dimenzija po meni, dakle ne treća u kojima mi živimo, već neka peta dimenzija, da ćemo onda bar načeti nešto što je odgovoran odnos prema poruci. Vi svojom porukom možete nekoga da oplemenite, ali možete nekog i da zagadite, tako? Možete nekog ni krivog ni dužnog da dovedete do vrlo teške i dramatične situacije, a možete nekom da pomognete da se snađe u životu. Ja sam vrlo protiv onih koji kažu da je, znate, da su nove digitalne tehnologije horor, da se sad samo svašta neke nužne stvari dešavaju u prvom prostoru vremenu. Mislim, vrlo sam protiv toga. Ali sam zato da se napravi jedan, da razumemo šta je tu dobro i šta je nešto što ne može više da se menja, jer to je uhvatilo toliko malo, to je prosto novi način življenja. Istovremeno, nisam jako pristalica za građansko novinarstvo. Sad ćete joj pitati mene kako mi da ne bude pristalica građanskog novinarstva, jel da? A prvo ne mogu da budem pristalica zato što predajem odseku za medijske studije, znači negirala bi sopstvenu profesiju ako bi rekla da je građansko novinarstvo to što nam danas treba. Ja mislim da vlasnici medija, koji su predatori uglavnom, u stvari hoće nešto besplatno da bi nešto drugom naplatili. Mislim, to je božanstveno, dobiješ nešto za badava i onda drugom to prodaš za velike pare, znači to nije divno. I profit uzmeš sebi, jel da? I baš te briga. Dakle, taj citizen journalism ili građansko novinarstvo ima nekih pozitivnih svojih elemenata u nekim društvenim okolnostima i tako dalje, dok profesionalci ne preuzmu stvar, recimo kad su krizne situacije, desi se nešto, nikog nema na terenu i tako dalje, ali to su retke stvari. Zasnivati medije na građanskom novinarstvu, ja sam dosta protiv toga i mislim da ta mogućnost da mi postanemo prozumeri, da svi možemo nešto da kačimo i da svi možemo nešto da skidamo, ipak mora da se razlikuje i mi moramo da naučimo auditoriju da razlikuje informaciju koja dolazi od profesionalaca, od onih koji dolaze od građanskih novina. Sad ćete vi meni reći, pa da, a šta ako su profesionalci zagađeni cenzurom, autocenzurom i tako dalje, a onda treba ih naučimo da čitaju to, da su ovi zagađeni i da su pravi profesionalci. Možda prvo da ih naučimo da čitaju. Da, možda i to prvo da imamo 43% funkcionalno nepismenih u Srbiji, ali zato imaju da slušaju. I ova generacija je audiovizualna generacija, vi niste više čitajuća generacija, čitanje vas ne zanima. Vi slušate i gledate i tako primate većinu informacija. Dakle, medijska pismenost je u ovom trenutku krucijalna stvar. Da nas nauči odgovornosti prema postavljanju informacija i odgovornosti prema primanju informacija. Znači, on je član 10 Konvencije o jedinih nacija ljudskim pravima i član 19 Evropske konvencije o ljudskim pravima koji nam kažu da imamo pravo da primamo i širimo informacije od javnog značaja i da je to osnovno ljudsko pravo. Ono podrazumeva izuzetno odgovorno. Mi se za sad samo borimo za svoje prava. I novinari, i novinarke se bore samo za svoje prava. Kad ste čuli nekoga da kaže da se bori za svoje odgovorno? A? Nikada. Što bi se borio za odgovorno? Treba vam prava, treba. I ja sam novinarka, sad je svak novinarka. Dakle, kad mi uspemo da urazumimo i profesionalce, i građane i građanke, i, kako da kažem, Z generaciju, milenijice, koje god hoćete,
da informacija podrazumeva pravo i odgovornost podjednake težine, tada mislim da ćemo biti onako baš dobri. Klaro, profesorka je lepo pomenula da postoji razlika s kojom bi se ja svakako složila između građanskog novinarstva i novinarstva, ali koliko je teško i koji su to izazovi danas da se prilagodi taj sadržaj novim generacijama i da oni taj sadržaj kao takav i prihvate. Zašto je, ja bih rekla da je užasno težak taj zadatak, a opet da se ne prepuste nekom drugom sadržaju i da budu svesni i da se, da kažemo, medijski opismene, gde treba tražiti pravu informaciju u datom trenutku. Jer mi možemo pokupiti na internetu jako puno informacija, ali kad nam treba prava, onda se postavlja pitanje kako da u tom moru informacija nađemo pravu informaciju. Pa sad prvo, kada je reč o građanskom novinarstvu, mene možda nisam bila dovoljno jasna, znači kada sam govorila o omladinskom radiju, tu ne govorim o građanskom novinarstvu. Znači omladinski radio je deo javnog servisa i tu su radili mladi ljudi, buduće kolege, studenti novinarstva ili završeni studenti novinarstva, sada imaju emisiju opet studenti novinarstva, dakle buduće kolege. Kada govorimo o srednjoškolcima, oni opet, sada postoji ideja da srednjoškolci počnu prave sadržaje za nas, opet nije reč o građanskom novinarstvu tog tipa otvorenog sad i objavljenog sve, nego je upravo reč o nekoj vrsti edukacije. I ja tako vidim ulogu sada javnog servisa koji se obraća mladima. I smatram da jedan zadatak, da tako kažem, koji bi jedan deo tog kolača i velikog posla javni servisi morali da preuzmu na sebe. I što se tiče edukacije, i što se tiče obraćanja mladima i tako dalje, da pronađu kanale uopšte da komuniciraju sa mladima. Znači ja u Srbiji ne vidim da se to baš dešava. Mislim, omladinski radio je pokušaj i ja dalje ne odustajem, mislim, verujem da ima šansu. A gde je ta granica i kako, mislim, to je jedno ogromno polje koje je svima nama u stvari potpuno nepoznato još uvek. Mislim, sve ovo su sada predviđanje i kada vi pričate u razvijenim zemljama, elektronski mediji i tako dalje, u kom pravu su oni, ali kao prave strategije, vrlo je teško praviti strategije sada za 5 godina. Šta će, kako ćeš ti za 5 godina da razmišljaš o svom programu? Oni sad recimo, razmišljaju za 5 godina će onaj asistent Alexa biti tu, mislim, bit će u svakom domu. Znači, mediji danas to u Srbiji, kad ti kažeš, to ovako deluje kao, ma daj, to će, da li će na taj način ili na neki drugi način, znači, mi sada smo u jednom toku koji ne vidimo u kom pravcu ide, a moramo da utičemo, odnosno želimo da utičemo da tu nešto bude ispravno. Ja nisam sigurna da ćemo mi uspjeti, mislim, to mi zvuči kao neka vrsta utopije idealnog sveta, da mi uspemo da izgradimo društvo u kome postoji odgovornost za objavljivanje sadržaja, pogotovo na društvenim mrežama su sada mediji. Znamo, recimo, najveći deo publike u početku je Novo radio dolazio preko Facebooka. Kad mi je na Facebooku objavimo da smo nešto radili na neku temu i tako dalje, onda rano dolazi publika i nastao nam je ozbiljan problem kada je Facebook uveo, razgraničio feedove. I tu bi u stvari tek postalo jasno koliko je to privid, jer tebe čim nema, nema, idemo dalje, ko otiše na feed, ko nije otiše na feed. Tako da tu i mnogo toga ne zavisi od nas. Mnogo toga je i u rukama onih koji u stvari vladaju medijima i društvenim mrežama. I s druge strane je tu sad pitanje kog se nismo dotakli još autorskih prava na internetu. I šta može i šta ne može i ko može da tuži, za šta može da tuži. Htela bih samo da dodam šta je velika opasnost. Mogu da vam kažem da je ozbiljno počelo da se razgovara u akademskoj zajednici u svetu, što je meni, moram da priznam,
onako, ne osjećam se tu baš jako dobro. Ovaj, upitna su uopšte svega što je postavljeno na internetu, u smislu autorskih prava. Da bi trebalo relaksirati, pazite sa to, pitanje autorskih prava na internetu. Dakle, sadržaj na internetu, zato što i sad tamo ima čitav uzus i zaštita, tako smatra, pa čak i u akademskom svetu. To sam čula na nekoliko već vrlo ozbiljnih međunarodnih konferencija i ja moram da priznam da sam, ja tu se malo nisam baš najbolje našla, kako to se misli da treba relaksirati pitanje autorskih prava i da li je to baš to što je autorsko pravo bilo u 20. veku, istovremeno dobijati druge glasove koji traže zaoštravanje ovaj, svega što se tiče autorskih prava. A drugo pitanje koje bih htjela da otvorim jeste pitanje tog predviđanja. Trenutno u svetu jedna od najpopularnijih studija, odnosno studijskih programa, su studije budućnosti. Kod nas u regionu mi nemamo ni jedan studijski program koji se zove studije budućnosti. To su studije koje se bave time što vi sad kažete, kako ja sad predvidim. E, a oni se bave pitanjima šta će biti u narednih 50 godina, ne zanima ih pre 50 godina šta će biti, već posle 50 godina. I tu, u stvari, prave jedan, kako da kažem, jednu intelektualnu igrariju, jel, neku intelektualnu igrariju koja onda omogućava da se predvidi kakva će biti tokovi sveta u kojem živimo, ali onako za nas, ipak ovaj, ograničenog životnog veka, daleko je budućnosti. Mislim da nama takve studije nedostaju stvari. I mi nemamo ovde naviku da mislimo daleko unapred. Mi smo još uvek na nivou socijalističkih petogodišnjih planova, jel da? Znate ono, akcijalnih planova. Akcijalnih planova, sad su akcijalni, onda su bili ovaj, planovi, tako da. I treće što bih htjela da spomenem, kada su, ja, malo je vezano sa autorskim pravima, malo je vezano sa odgovornošću, to sam zavrlo da kažem, kako mi ide. Sada je jako moderna, ovaj, moderno je biti neodgovoran, mislim, ovaj, za ono što postavljate na ovim medijima, pa čak i klasičnim medijima, i mi smo sad preplavljeni, tvrde svi, tako, sa jednom novom rečju, odnosno jednim novim modelom koji se zove fake news. Nekad smo mi to zvali dezinformacija, lažna informacija, novinarska patka. Nije to baš sada nova izmišljotina, ali smatra se da ta digitalna neodgovornost je u stvari doprinela da vi lakše objavite nešto što nije istina, je tako, nego ranije kad ste ipak imali da vas uvate, vi vrlo lako, lako ste malo u virtualnom prostoru vremenu, pa vi nemate taj osjećaj. I htjela bih da ih iskoristim priliku da kažem našem auditorijumu da je proradio nedavno jedan novi sajt koji se zove fakenews.rs. Pokrenuli su ga, ovaj, Zaostra novinarska škola ga je pokrenula zajedno sa jednom grupom studentkinja i studenta i ovaj, predavača na našem fakultetu. I tu, tu su dati alati, ovaj, međunarodno razvijeni alati, kako da svako može sam da prepozna šta je lažna vest, kako je forenzičarsku fotografiju i tako dalje. Dakle, forenziku fotografije koja je sad jako moderna, zato što više digitalne tehnologije su vama sad omogućuju da možete svašta da napravite, da vas niko ne uvati da ste napravili lažnu fotografiju. E sad, postoje neki alati da li to možete da uradite. Dakle, na sajtu su alati i ponuda lažnih vesti, mi to stalno obnavljamo ovaj, na nedeljnom nivou. Vanja Đurić je urednica tog sajta i ja vas sve pozivam, dakle, da šaljete sve što nađete na internetu, jer jako je važno da postoji kao deo medijske pismenosti jedno mesto gde vi možete da vidite neki uzor šta se smatra da nije tačno. I zašto to nije tačno? I u kojoj meri to nije tačno? I zašto se to zove lažna vest? I kome je to trebalo uopšte? Da li su uvek u pitanju politički zaraci ili je u pitanju neki ekonomski centar moći ili u pitanju vaša bahatost, mislim ne vaša lična, već nečija bahatost, ili u pitanju vaša briga, ili u pitanju sad ću malo da se zezam. To su ozbiljne stvari. Znate, pitanje odgovornosti, ja mislim da je ključno u jednoj zajednici.
Moja odgovornost da dođem na da razgovaram s vama. Vaša odgovornost da dođem na da razgovaram s vama, da? I sa celim auditorijom. Odgovornost publike da je to za njima. Dakle, pitanje odgovornosti meni. Odgovornost da kažemo nećemo da iznevarimo svoju publiku, hoćemo da odemo na internet jer su nas svi drugi hvalili. Dakle, mi smo odgovorni prema onima koji nas slušaju svako jutro. Dakle, ustaću ujutru, mrazina je strašno, kiša pada, pet ujutru, ne mogu da otvorim oči. Noće sam zaginuo, ali ja sam odgovorna. Da, to je definicija slobode, znači moraš da budeš sam svoj, ako nećeš da imaš autoritet, možeš da budeš sam svoj autoritet. Ako nećeš da robuješ autoritetu, možeš da budeš... Ali možeš biti odgovoran. Ko je sve? Znači, odgovoran si prema svojoj publici, tako je. Prema svojoj publici si odgovoran, zato što oni to očekuju od tebe. I to nema veze sa biznis modelom. Ne, ne, to je etika, to je... To je etika. Dakle, odgovornost je ono zašto ja bih volila da vi ponesete sa ove tribine samo tu jednu reč kući. Ja moram da vidim odgovor. Moram da budem odgovoran prema svom profesorima, profesorkama kao student studentima. Moram prema Clary Kanz da budem odgovoran zato što je ona moja urednica i prema svom auditorijom. Moram prema moj internet sve zajednici da budem odgovoran. A ne da kačem gluposti i da se zlikavam kako sam super nešto tamo izmislio ili izmislila i kao i ljudi koji nije primetili kako su mu dali. Dakle, kako da vam kažem? Da, ali mi očekujemo sada odgovornost u digitalnoj eri, širokoj, gotovo neuhvatljivoj platformi, iz perspektive, sad da se vratimo u realnost, jel, zemlje u kojoj to ne funkcioniše u tradicionalnom mediju. Znači, mi smo trenutno svedoci gde je odgovornost u medijima u Srbiji koji nisu digitalni, nula. Je nula. Ove, ko, a pri tom je to deo društva koji je regulisan jasno. Znači, tu su pravila jasna. Pravila na internetu još uvek onako, pogotovo kod nas, stvarno može da se svašta. Ove, i ne znam kada možemo da očekujemo, kako možemo u stvari uopšte da očekujemo neku veliku odgovornost i spremnost medija da to na internetu ne bude sve skandalozno i ne znam kako... Mama se klikove, naslovi, nećete verovati i tako dalje. Kada mi imamo trenutno ovu situaciju u medijsku, zaista... Ali kralj, ako mi, kako da kažem, uvek postoji nešto što se zove kritička javnost, tako? Vi se slažete s tim? Absolutno. I uvek postoje osobe, ja vrlo verujem u osobe koje jesu odgovorne. Pa ako mi kažemo, pa to je sad nemoguće u ovoj državi, pa ova zavisnost... Nekako da je nemoguće. Da, ali ja mislim da mi moramo da to guramo. Pa neki će se primiti, drugi pa, znači, neće. Pa ja mislim da, to što ste rekli, mislim da ne treba da moći, broj ljudi kojima je stalo da istine, broj ljudi koji prate, koji su informisti, mislim da on istorijski uvijek isti, procent stanovništva koji hoće da razmišlja, koji hoće da kritički bude nastrojen, koji hoće nešto da uči, da, mislim da on nešto ne, moguće čak i da raste. Ove, ja sam ako optimista, verujem da od doba prosvetiteljstva pa do danas mi se čini da broj ljudi koji želi nešto da zna, da razlikuje, koji uopšte imaju mogućnost odvajanja bitnog od nebitnog, ljudi koji imaju bilo kakvu socijalnu i mislim bilo kakvu svest, mislim da on ne pada, meni se čini. Sad nam može da, nam to može da se čini kao... Pa i da, i može da se čini, zato što mislim mediji uvijek izveštavaju o lošim primjerima. Niko nikad nije ono izvestio o tome da se negde nije desila saobraćajna nesreća, nego će doći da kaže kad se desilo. Znači, tako da mi imamo malo taj pesimističan pogled na svet koji verovatno nije tačan, mislim koji nam mediji na neki način donose. E sad, mislim da ne treba da pada u oči da je to dobro i da ono što ljudima koji hoće, koji su već mehanizme razmišljanja usvojili, ne znam, vaspitanjem, primarnim tim nekim iz roditeljskog doma, mislim da ih on internet neće, onako, neće im omesti taj može da im pomogne. I to, ali dobro, da, u vremenima tog nekog, pa ja bih to nazvao nekom vrstom kao nekog indukovnog nihilizma, koji glavno stiže, ne bih sad upirio prstom, ali onako mislim da je to jedna ruska specijalitet, koji ono kao ovo režimi poput Putinova plasiraju uopšte kao ono, ka ostatku sveta, taj neki pogled na svet, da je to kao svet ne valje, ne može se popraviti, svi su isti, sve je isto, a u stvari ima za rezultat da veće, šire narodne mase zapravo odvrati od želje za saznanjem i borbom, na kraju kraja. I u takvoj postavci uma čovek često upadne u taj neki, mislim, nekako želje da prepusti se, tako bude samo neki pasivni konzument.
A mislim da im je internet, mislim, ne treba nikom biti ludista, to ću kažem, treba nekako naći ovaj način da pobereš plodove doba u kojem živiš. Ako mi prihvatimo jednu vrlo tradicionalističku teoriju, po kojem su mediji tu, imaju tri funkcije, samo tri. Znači, da informiš o dobro, da ljudi zabave, tako. To je onako jedna bazična, sad nećemo se baviti razvijanjem te teorije, ali neko uzmemo to. Stvarno danas naše istraživanje pokazuje da taj zabavna funkcija, čak i u javnim servisima, gazi obrazovnu, apsolutno, i već načine... Infotainment koalicija, da kao zavde je informisa, informisanje mora da bude zabavno. Jes, što ti tu ješ da naravno. Ovaj, mislim, po cenu našu inteligenciju, ali dobro, nije važno. Hoću da kažem, znači, taj zabav je dobro načel pojeo dobru porciju obrazovnog i način je informativni tim, što vi kažete, infotenitum i informational, onda. E sad, znači, za prvu štapu novinarsku, ajde da mi pokušamo malo da gurnemo to nazad, jel da? Pa da kažemo, ajde sad, molite, neću da imam ni infotenit, ni informational, već da je pokazio, hoću da mi kažeš jasno šta je ovo i kraj sveta. Ali, da bi to mogli da uradimo, moramo pojačiti svoj obrazom. On je ključ, tako? Ono što ste vi rekli. Mislim da ovo radio treba da obrazuje svoju publiku. Da je obrazuje da jednog dana sluša jedan servis, iako ima 20 godina, a ne 55, i da je obrazuje u smislu da pokaže da budeš odgovoran i u slušanju i u biranju šta ću da slušam i u... Znači da ne budemo baš lenji, ajde sa celi da pratimo, da budemo malo, da nešto zatemnije. Pa i ono što ste nazvali građansko novinarstvo, mislim, to je samo drugi izraz, savremeni izraz za očevidac. Mislim, tako da treba i pomisliti. Znači to da ti se prepustiš, da onko je nešto vidio, ako sebe slučajno u kameru, da ti taj sa svojim, ko zna kakvim diskutabilnim znanjima o bilo čemu, protumači tu stvar, je, mislim, neodgovorno. I onda ti, ali ga možeš, bukvalno, mislim, družno da će put može iskoristiti kao alat. Znači, čovjek koji se našao blizu na eksplozije nekakve sa telefonom. Tako je, da, on je bukvalno to što to može i treba da bude alat. Znači, kao što je nekad, kao što je papir ovog. Kao što su nekad zvali telefon. Kao što su nekad zvali, da, pa onda kroz to prepričavanje nastane i drugo nešto. Sad ovo može u tom smislu bude korisno, jer ljudi sa tim svojim brzim, fast response, ako vidiš nešto pa se baveci ulogova na sve Twitter i ostalo, ti se možeš da poslužiš kao to, kao oko na terenu, kao sad neko ko, znaš, kad neko ko vidi eksploziju, taj sam kaže nešto podijelo, sad sledeći čovjek će već po boji plamena da zaključi ili puklo hemikalije ili udario grom. Znači već ide kao, znaš, sad da bi to postalo vez, da bi to bilo objašteno javnosti, znači mora ono 3-4, ako znam, ili jedna mnogo upućena osoba da stavi to neki kontekst. Tako da, mislim da građansko narstvo, mislim, nije moja stvarno, ali je resurs. Da. Ali ćete vidjeti, kada ukucate građansko narstvo ili citizen journalism, vi ćete vidjeti niz tutoriala koji glorifikuju, naravno, čitavu ideju. A ta ideja, u stvari... A ideja je plemenita, ali se jako perverte. Ideja je vrlo opasno. Pa ne, ideja je kao, to mi je to liči na ono što sam ja volio, kao klinic, zašto sam ja kao... Zašto se smatram punkerom i uvijek ću to biti? Zašto kao punk je bio taj koji ti govori, možeš i ti imati band, svako može da se popne u timu. I sad sa tom željom, sa tom idejom, vodiljom, sam i ja to pokušao. Sad, kao naravno da mi je posle 6 meseci bilo jasno da nikad neću svirati gitaru kako treba, da treba da ustanem. Ali mi je drago da je postojala ta neka... Mislim, razumem potpuno taj moment gde se kao ljudi ohrabre da pokuše nešto. Ali i to prvo može jako da rikošetira loše, i onda postaješ ono što se naziva korisnim idiotom za neko ko je zao i ima lošu agendu, a drugo možeš i da, na kraju, iz 1000 građanskih novinara možda grune jedan pravi, pa je to ipak vredno. Negde sam pročitala za ovu našu tribinu da ima i reč populizam u njoj. Ja ću vas podsjetiti na jednu rečenicu koja je starija otprilike od svih nas kad nam se godine ovde saberu, i koja je glasila, ja je jako inače često citiram, a kaže, svako ture paša može biti. E pa, to je populizam. Kad vi ubedite građane i građanke da svako može biti paša, to je opasna stvar. Jer ipak paša ne može biti svako, ili mora puno da zna, ili mora da je jako bahat, ili mora ne znam ovo, ili mora ne znam ono.
To vam je sa građanskim novinarstvom. Ako vi to ograničite to na prvu informaciju, ali samo kao dojavu, kao ja sam dojavila da se nešto desilo, onda izađu profesionalci pa poglede, to je meni potpuno u redu. Da, to se poštuje ono istorijski važna stvar, to je podela rada. Podela rada je dovela do progresa ljudi. I sad ako su podeli rada, svako nađe gde mu je pravo mesto, to će biti super. A to da, neko je očigledno, samo mislim, kažem, ponavljam samo taj moment da eto, ljudima kad možda još nisu opredeljeni je lepo reći da ono kao možeš biti sve što poželiš, taj će biti verovatno koji pametno, ako imaš neki ono beznadežan hipi. Ne znam, šta će shvatiti da ne možeš baš biti što da poželiš, ali da... Prvenstveno, koliko ja znam, bio to Facebook, mediji nas uživo. To je bio klasičan primer građanskog novinarstva koji je i tekako uznapredovao. I u čemu je završio? I završio na sajtu sad, imaju i web sajt i ne znam šta, ali... Bliski kome treba i ono... Ne, dobro, ali u momentu kada su oni nazvali, da ne zalazimo uopšte to, jel? Nego, to je bio primer građanskog novinarstva. Pa da oni su njegovni, ja nemam školu, nemam školu za vođenje radija. Tako ne, u ekspanziju, mislim, jel? Da. Kaži, ja bih vas prekinula s obzirom na vreme i da damo priliku i publici da postavi neka pitanja, pošto ste vi svakako otvorili veoma značajna. Na neke smo dali delimične odgovore, na neke ne, pa bih, evo, javite se ko ima nešto da pita, evo, izvolite. Danas svako, Anđelija Bučubrević, aktivistkinja Žena u crnom inače, danas svako može portal da napravi, koji je dostupan svima. Šeruje na Facebooku, njegovi prijatelji će šerovati, znači portal je tu. Većinom krenu zbog ekonomskih motiva. Zato su mnogi YouTube kanale pokrenuli. Ako imam toliko poseta, ja ću dobiti toliko para. Isto je to i sa portalom. Kad bude dovoljno gleda, neko će se meni javiti da se reklamira kod mene. Eto onda kreće odgovornost šta šerujemo na portalima. Većinom se malo ima autorskih tekstova, ili ko će pisati za neki portal iz humanitarnih razloga. Može jedan tekst, eventualno dalje ne, ljudi počinju da šeruju. Ili ima onih koji rade za nekog koga ne vidimo, a to je, na primjer, portal Sputnik, znamo o kome se radi. Ja sam pre koji dan imala svađu na grupi antifašista, gde su njega naveli, ja sam rekla, ljudi, gde njega navodite, on je niti antifašista, on je samo paranoik, a stavio je da ne kažem koga na svoj portal, mislim da sad ne biti. I mislim da je to ekonomski aspekt najbitniji, zašto se ljudi upuštaju u građansko novinarstvo, to je jednog dana da dobiju pare od nekih reklama. Opasna je, ova primedba je u stvari jako dobra, Anđelina. Mi smo pre dve godine na predmetu Deca i mediji analizirali sa studentima na Filozofskom fakultetu blogove, ali blogere te male od 10 godina, 12, 14, 16, 18... To su vlogere. Vlogere, hvala lepo. Dakle, vlogere. Video vlogere. Jeste. Da. Analizirali šta su sadržaj koji ona nude generaciji i zamišljali smo ko su ti 500.000, 200.000, 300.000 osoba koji to sad jel tako, lupkaju i gledaju, na primer, kako jedna od tih najpoznatijih vlogerki je 5 minuta ili 10 minuta otvorila svoju ručnu torbicu i vadila je stvar po stvari iz torbice i objašnjavala šta ona drži sve u torbi i zašto to nosi u svojoj tašni i kako je tašna teška. Vi to ne možete da zamislite. Taj vlog ima milion pregleda. Milion pregleda. Ne znam da li vam je ikad u životu palo napad da pogledate u tuđu torbicu, mislim, ili ne. Šta je cilj te informacije? Šta je što bi mi učili, stojite, šta je to news value? Pa sad mi učimo ni šta je vrednost. Šta je news value? Da, razumete? I onda gledate 5 minuta, milion ljudi ili osoba ili milion klikova, nema veze, gleda kako jedna izma otvara svoju tašnu i vadi stvari. Objasne moje studentkinje, kaže, da niste primetili da je dve trećine toga šminka.
Znači, ona sa svojih 14 godina lepo zarađuje, Anđelija, tako što mi pokazuje svoju šminku koju nosi u torbici. A šta ti već u torbici nosiš sem te šminke, jel da? Dubravka, tu smo došli do drugog. Kako obrazovati publiku? Eda, meni sam... Koja ide ili gleda to, ili pošto radim s decom, ide na portale gde će dobiti gotov školski sadržaj da ne mora da uči. Vi sad imate programe gde fotografiše zadatak iz matematike i izaće mu rešenje. Moja sestra koja ima ćerku hvali se time. Ja kažem pa... Tako da oni neće dovod idu na te portale naučiti da razmišljaju ako dobijaju gotovo svareno sve. Sad je najnovije, juče izašlo gadžet novi. To je skener koji je spojen USB-om sa kompjuterom ili Bluetooth-om. Kako prevlače po knjizi, tako im se beleške prebacuju u telefon. Znači više nekako da vadimo beleške, nego skraćeno šta, vode na... Mislim, više, znači, neće... A vidite, to je generacija, znači, ljudi će uvijek naći način da gube vreme. Ljudi vole da gube vreme. Ne, ali neće učiti da razmišljaju, što je Dubravka rekla, kako ali, da razlikuju vesti... Samo da kažem, znači, 1763. su ljudi misli da su strašno, ovaj, da su ovi što su rođeni 1801. ne vjerujem, da je to poslednja generacija, da više niko neće čitati. Pa su onda 90. Svaka starija generacija mlađa ispočitava to da je to kraj ono, intelektualnog razvoja, da će iza njih nastati pustoš i da više niko neće ni pisati, ni čitati. Ali ono kad pogledam, mislim, ja se ne mogu, evo ja bih recimo to gledanje šta Zorana ima u tašni, uporedio sa, ne znam, mislim, mi su primali da devojčice su skupljale plastične cucle, to je potpuno idiotizam kad pogledaš. Zašto skupiš plastične cucle? Zato što možda gubiš malo vreme, malo da ono, voliš mirištave blokčiće, mi smo skupili, su tako sve ono upasti skupili. Znaš, mislim, to je stvarno, čak kod skupljanja plastičnih cucli ne postoji ni moment osvajanja plastičnih cucli, ne postoji nikakav zabavan moment osim imanja plastičnih cucli u rukama. E to bi možda bilo ono kao gledanje šta Zoran ima u to. Mislim, jasno, sva generacija, ovo je tehnološko pitanje, ja mislim, i da ne treba se nešto mnogo zabrinemo, to je stvarno namenjeno istim tim uzrastu devojčica koje su kupile plastične cucle, danas imaju da gledaju što zove na himalu. Zato što neoliberalizmu sad, koji mi ne možemo zanemariti u komplet ovom razgovoru, koji napreduje i tekako odgovara ili skupljanje cucli ili trpanje šminke, jer s takvim ljudima se lakše... Pa svaki vladajući sistem voli da ima... Ali neoliberalizam je posebno... Moja stara teorija... Mislim, u srednjem veku je ono kralj voleo da mu ono, podanici ne razmišljaju. Upravo smo, pa baš smo, zato okay. Da se i vraćamo tu. Pa, ne znam, ja bih pokazio na problem. Moja stara teorija je, posle ovaj, studentske 68. je krenula glasna glasa u kafejama. U kafe, u kafićima. Zašto? Da se u kafarama je nastalo jedno mnjenje. Nema priče, čovječe. Prema tome sprečiš priču, zato što tu igara onako kada ideš unutra. I divno, svako ima svoju cugu ovako, i to je šiflaše, jel da? Svako ima svoju cugu, nema nikakve razmene, nikakvi ni domara, niti misli. I božanstveno, nema više studentskih 68. Pa nije bilo drugih revolucija i nereda i buna i ono... Pa, nije bilo glasne muzike, čovječe. Mislim, naći će, ne treba se plašiti progresa, mislim, progres nas neće. Dobro, nismo u disku, ali druge strane... Neće da se ono, nismo blizu Terminatora, neće nas mašina još ubiti još nekak. Dobro, vidjet ćemo. 100 godina. Ali da ti kažem, robotska psihologija je nauka koja se jako brzo razvija. Ne, super, i veštački inteligencija, to mislim, naravno treba. Jako lepo, su, ima i progres je ono kao... Pa, etika mora da se razvija s progresom, znači mi smo malo... Čini se da smo u vremenu u kom nas tehnološki razvoj gazi naš etički razvoj. I onda imamo mali raskorak između toga šta sve možemo da uradimo i da li to sve što možemo i treba da uradimo odmah. Znači, to je sad na nama, ali ja verujem da... E, ako je na nama, to je meni ona odgovornost na koju... Pa, odgovornost, da. Dobro, da imamo još neki pitanja. Naša generacija, što bi rekli Z, generacija ništa, milenici... Čak nismo ni pustili glas u muzici. Mladen Savatović, htio bih da vas pitam, nisam ništa konkretno čuo o obrazovnom sistemu i uvođenju medijske pismenosti kao predmeta i insistiranju da to bude ravnopravan predmet sa svim ostalim. Evo ga, u septembra se uvodi. Ok, uvodi se, ali kakve su vaše prognoze? Kakve su moje prognoze, ambivalentne? Danas sam bila na jednom skupu koji
koji se time bavio i iz Zavoda za obrazovanje i vaspitanje su nam objašnjavali šta se to uvodi od 1. septembra. Moram priznati da sam ja danas obaveštena, sam ja članica komisije koja treba da napravi te kurikulume, a moram da vam kažem da mi nije jasno. Šta mi je posao? Da, nije mi jako jasno, valjda ću udokonati to do prvog sastanka ove dotične komisije. Ali, u stvari, ideja plemenita, barem ovo što sam ja danas razumela, nisam sigurno da sam dobro razumela, možda priznamo da mi treba će nego dva, tri puta da čujem. Ideja je da to ne bude klasičan predmet, nego da to bude obrazovni program, mislim da se tako zove. Znači, da neće ono imati ja predajem, pa onda pitam, pa dam kontrolni, pa ti sad nabiflaš koji se meni postoje, koje... Da. Ne, nego će biti istraživački projekti koje će sada voditi profesori sa svojim đacima i na taj način u stvari savladavati kako kažem, slojevistost medija koji danas ipak čine, kažem, kao što mu kažem, dve trećine našeg slobodnog vremena. Ideja je da učenici prvo istražuju, a onda na osnovu tih istraživanja prave male projekte koji onda čije ishodište će biti u stvari o vrednovanju njihovog učinka, njihove kreativnosti itd. itd. U toku je, predviđeno je da se u toku 4 godine kroz različite radionice obrazovanja prosvetnih radnika 20.000 prosvetara prođe kroz te radionice da bi moglo sa đacima da radi. Sada je u pitanju prva neka tranša, ovi koji bi trebali da preuzmu prvu godinu gimnazije i 5. razred osnovne škole, kao u septembru. Ali ima tu sad još nekih problema, nešto na komisijskim nivoima nije donesene neke prosvetni matični odbor nešto nije usvojio, pa se nešto čeka kao kod nas uvijek. Čeka, ja ne znam, znate, sad je april. Sad od septembra. Tako da ja, ovo uzmite onako krajnje, kao trač da sam vam ispričala. Zato što sam ja ubeđena da to, ja lično sam ubeđena da to ne može da krene od septembra. Sad, možda sam ja malo pesimistkinja, ali ja mislim da u Novom Sadu, koliko ne znam ja baš najbolje prosvetni milje Novog Sada, kao znam, ali ne znam baš najbolje, ali ja vidim samo dve profesorice koje bi to mogli da rade u Novom Sadu. Jedna je gimnazijska, jedna je u osnovnoj školi. Ja sam treća koja je završila medijske studije. Dobro, evo ti znaš još jednu, evo tri osobe na sve, osnovne i srednje škole u Novom Sadu. Ima i nas ovdje koji isto završavao, mi smo završili Novom Sadu. Pa ne znam sad da li taj vid angažmana koji je zamišljeno je jako, kako vam kažem, idealistički dobro. Ali se bojim da prvo pitanje, čula sam na nekim edukacijama, seminarima, prvo pitanje je bilo a šta je udžbenik? Pa nema udžbenika. A šta su radne sveske? Pa nema radnih svesaka. A šta ćemo mi njih pitati? A to su oni ljudi što uče za test opšte informisnosti. Tako da, mene jako raduje što je uopšte sazrela ideja da to uđe u škole, ja mislim da je to revolucionarna ideja. Drago mi je što je ZUOV ili Zavod za unapređenje obrazovanja i vaspitanja uspeo barem da da ideju da to ne bude klasična nastava, da bi privukla učenike itd. Ja se toplo nadam da naši prosvetni radnici još uvijek imaju taj plemeniti volju za vaspitavanjem i obrazovanjem, barem jedan njihov deo i da će to na neki način prvo teško, ali posle ući u sistem obrazovanja. Ono što mene brine jeste, kako da kažem, iskustvo sa građanskim i iskustvo sa veronaukom. Danas sam čitala, dali su mi jedno istraživanje, nije baš onako baš utemeljeno, ali je malo deskriptivno više, ja ne volim deskriptivno istraživanje. Rađeno na nivou fokus grupa, koje mogu biti korisne, gde su deca, kao jedan od argumenta zašto idu na građanski, su dala argument da je profesor pušta kući. Pogledajte ovo već.
u tim godinama. Nije mi lijepo, mislim, može da bude, kako da kažem, mnoge stvari su logične, ali, ali je to onako... Je bolje građansko koje te puste kući nego da sediš na veronauci. Da. E sada, ovaj, kako da vam kažem, ja se malo pribojavam toga da kada neko ne zna kako će da se organizuje, onda je, kaže, idite kući pa to radite sami, a kad ideš kući i radiš sam, mislim, to koli čarenje ipak prijatna stvar svima nama. Tako da, ali nećemo unaprijed da zloslutimo, ja bih voljela da to uđe. Voljela bih do duše da mi studentima i studentkinjama ovaj, žurnalističkih radnih studija u Srbiji omogućimo onih 36 bodova iz PPM, sad pitate šta je PPM, to je pedagoško, metodičko, to, pedagoško, metodičko i još nešto, ima pet, još neki pet. Ove, dakle, to su ti bodovi koji oni moraju da ostvare učeći te ove, metode i tehnike nastave da bi mogli da izvode nastavu, što je opet jako dobro. To je u stvari dobra ideja, samo se treba napriti te kurseve, pa treba promenuti planove, programe, dokumenti. To će kod bilo koji način zaživi da se oslanje isključuje jedine na entuzijazam i dobru volju ljudi. Ti kao je kod nas sve, ja? Da što duže živimo ovdje, se sve mi je manje jasno kako uopšte ima svetla kad pritisnem prekidač i kako curi voda. Ja sam ja vas da pitam, u osnovnoj školi koliko ste sekcija imali? Na kojoj ste sekcija išao? Imali smo dosta, sramota mi baš da ja ne bilo da negde pričao. Ali išao sam u te, pa ali uglavnom motiv mi je bio da se lakše provučem kroz brzo. I kada sekcija da manje budem prisutan na redu ne nastavi. Mislim, na kraju smo bili ne... ne ja vam kažem, ja da zanimljiv. Ima neko još moje godište ovde, ja. Mi smo uživali na sekcijama. Pa to je bilo toliko... uživali, ako slučajno se poklopi, onda poznavanje saobraćajnih propisa s matematikom. Ja, da pre, dobro, čak ne bi to, prolazili smo popodne uveče, kako treba. Dva nastave su bile sekcije. Pa onda se dobro preklapali, pa prijeli se neko takmičenje, prijeli se neko takmičenje, pa ne moraš više dio što taj predmet nikada. Ali su radili na sekcijama. Tamo budu zajedno. Tačno, nama se dobio ništa, neće da rade sekcije. Ali mislim, ja kad sam danas slušala pažljivo, sam se trudila da slušam kako će to funkcioniše to predmet, ja sam razumela da je to na nivou sekcije, ali te nekadašnje sekcije. Znači, to je neobrazno. Ne, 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 to... Sad je ovo kao ta neka nastava koja je izborna nastava. Naravno, to se tako zove, ali ja sam razumela, kažem vam, ja sam, kad su mi objašnjavali kako bi to trebalo da bude kreativno, spontano, da uče nastavnici od dece, deca od nastavnika, da bude interaktivno, da bude sve što treba da bude, ja sam to ja sam se setila sekcija na kojoj sam volela da idem kad sam bila tako mala, ali to je prošlo vreme, ja se sa Daškom potpuno slažem da je ono potpuno nepovratno i da je to, mislim, kako vam kažem, ostalo negde u prošlosti. Tako da ja bih volela da to doživi, ja ću da verujem iz te doživu da hoće, ali držim ozbiljnu rezervu da nikad neće. Bar ne u skorije vreme. Bar dok nam je ovakav sistem. Ovaj, lepo mi je bila rečenica osobe koja je vrlo entuzijastična i to mi je jako, jako lepo iz tog ZUO-a koja je rekla nama su sada važna ishodišta, a nije nam važna metod sredinica. I to je jako bilo dobro. Tačno, znači šta će ta deca time dobiti? Jeli? A ne koje će metodske jedinice savladati, znate ono u dnevniku, danas smo učili to i sobi, jel? Ne, nego šta je njihovo ishodište i meni je to onako vrlo, ali ne klišireno, već u pravom smislu reći revolucionarno. A šta je ideja kod ishodište? Pa ishodište je da oni dobiju različite kapacitete koje do sad nisu imali, recimo kritičko mišljenje, recimo razumevanje funkcionisanja medija, recimo odgovornost prema porukama koje ostavljaju i primaju. I tako dalje, sve ima samo nekih 20 sada. Ali stvarno zamislite to školstvo u kojem imaš jedan čas toga kao kritičko mišljenje, onda sledeće ono dolazi tip uhaljen iz brata da ti kaže da su ljudi svi nastali od dvoje golih ljudi u bašti, ono koji ima zmija koja govori, rekla da jedu jabuke. Mislim, to je... Što nije ovo što je, ali bolje jabuke ne hamburgere. Pa da, ovaj, znači, jedan kao da kritički ćemo da razmišljamo, a pre toga, znači, mislim, kao sad smo imali, ne znam, biologiju, da čujete kako je zaista nastao život i odakle ljudi na zemlji, sad ćete da čujete da to nije tako, nego da se dvoje ljudi, ono, baš... Kako da vam kažem? Ja, da, ja mislim da je obrazovanje nešto što je najvažniji, ne zato što ja radim obrazovanje, to je moja sekundarna profesija, dakle, nisam baš to postao u toj profesiji.
Mislim da je obrazovanje i sticanje znanja, a ne samo informacije. Informacije vi ovde stičete danas, jel? Ja odem u pozorište, pa oni nešto kažu, ja ne mogu se sjetiti na pogledam. Čak i ajde da zanemarimo i vaspitno. Ali znanje koje nama omogućava da vi donosite za pravilne zaključke. Ja se bojim da mi toga nemamo. Znači, da bi se snašli, da bi se snašli u ovom užasnom svetu u kojem mi živimo, vi morate imati jako puno nagomilano znanje da možete da donosite zaključke. Zaključke ne možete donijeti pa da ti neko pokaže kako, mislim, mehanizam i postupak mišljenja, kako se donosi sud i stav, a informacije ćeš kupiti ili nećeš, u zavisnosti od zavisnosti. Nakon, što vrede, nakon. Toliko imaš memoriju. Tako, morat ću da vas pretim, ali imamo još neko pitanje, jer mi se dobro. Jel ima još neko pitanje? Nema. Ništa, ja bih se zahvaljala vama što ste bili na tribini i svim govornicima. I ništa nam ne preostaje, nego da verujemo da će to ući u sistem, ajde da kažemo tako, pa da ćemo moći na drugim nivoima da razgovaramo o tome. Hvala još jednom svima. Hvala.